Naš sledeći gost, inače još jedan Valjevac, ima samo 26 godina, a do sada je posetio pa negde oko 50 država, ali pitaćemo ga za tačan broj. Putujući svim raspoloživim prevoznim sredstvima, zemaljsku kuglu je obišao nekoliko puta. I to uvek s nešto novca u džepu, rancem na leđima i obavezno zastavom Srbije koju gde god dođe ponosno istakne. Hadži Vladimir Đurđević danas je sa nama. Na naše zaista veliko zadovoljstvo. Imamo sreću da ste u Srbiji. Hvala vam puno. Imate. Dobrodošli. Hvala vam puno. Čast mi je što sam kod vas. I meni. Zaista uvek je sjajno upoznati mlade ljude koji vole da putuju, a koji istovremeno toliko i na prvom mestu vole svoju zemlju. Izvolite, smestite se. Nego koju? Naravno, naravno. Mi samo jednu zemlju imamo. Gde ste bili poslednje? Hajde da krenemo od toga. Poslednje, reću vam, poslednje tri destinacije. Za Novu godinu sam bio u Kotoru, kupao sam se i dočekao sam Novu godinu u Crnoj Gori. U februaru sam bio na Islandu, u martu sam bio u Londonu, u Engleskoj i sad sam tu, spremam novo putovanje uskoro i tako da je ovo neki period gde sam u Valjevu i u Srbiji. Jeste li uhvatili onu polarnu svetlost tamo negde iznad Reykjavika? Jesam, to je bila, tako je, išli smo nedaleko od Reykjavika i to je zaista spektakularna stvar koju bi poželeo svima da vide. Moram da vas pitam, s obzirom da sam imala tu sreću da posetim Island, to je zaista jedna prelepa, prelepa zemlja. Kako ste se organizovali? Znam da je to destinacija koja je sve popularnija među našim turistima, jer to je zemlja neverovatne prirodne lepote i ima toliko toga da se vidi. Kako organizovati to putovanje sa nekim, da kažem, ograničenim budžetom? Suludo i ludački, ne bih preporučio nikome, definitivno. Verujte, Island je veoma skup. To je jedna od najskupljih destinacija na kojima sam bio, tako da moj način putovanja na samom početku, moram da kažem, ja sam backpacker. Dobro. Neko ko ima malu količinu novca sa kojom putuje i veliku želju i stavlja ranac na leđe i odlazi na neke destinacije koje su u početku bile blizu nama. Onda su krenule da budu sve dalje i dalje i onda je to zahtevalo sve više novca i ozbiljnu pripremu. Ne da Bog da mi se nešto desi na tvojim putovanjima, tu nema ko da uskoči. Igrom slučaja na Islandu sam imao tu jednu lošu situaciju gde sam omašio aerodrom na koji sam trebao da sletim, pa sam se onda snalazio da iz jednog grada dođem do Reykjavika i tako dalje. U suštini, Island kao destinacija je veoma skupa, ali vredi svakog izdvojenog dinara. To je možda i najlepša, prirodno najlepša država Evrope koja se nalazi na samom severu. Priroda je beskrajna, tako da prosto treba samo se fokusirati na neke osnovne, najnužnije stvari. Zaboravite na neke skupe suvenire za prosto i dobra priprema par meseci unazad. Tako je. Često ostavimo previše novca na nešto što nam suštinski nije potrebno i tu to jeste jedna stvar na kojoj možemo uštediti uz dobru organizaciju takođe. Ja sam pomenula taj neki broj od 50-ak zemalja. Tačno 50. Tačno 50. Tačno 50. Island je bio 50. Moram onda da vam čestitam. Čestitam. To je stvarno da što pre dođete do broja 100. Ja se nadam, krenuo sam da putujem 2015. i znači to je 9 godina i 50 država, ja se nadam znači do 30 neke pete da će biti 100. Je li imate kući onu mapu? Imam dve. Dve, to su one mape na kojima se onako grebe. Tako je. Cela mi je soba kao muzej, svi su zidovi prekriveni sa stvarima donetim iz sveta. Dobro. Tako da je bukvalno kao jedan mali muzej. Iz svih država sveta donosim neke suvenire koji su veoma specifične, donosim magneti i slično, donosim pesak iz Saudijske Arabije, donosim stene sa nekih piramida i slično. Prosto se trudim da neki deo sveta sa crne plaže sa Islanda donio sam kocku peska, imam vulkansku lavu i slične stvari. Inače, ti si u rodno Valjevu, ja sam već prešla na ti, ne mi zameriti, završio turistički smer u ekonomskoj školi. E sad, čime se baviš kad si u Srbiji? Zapravo, imaš li ti dovoljno vremena tokom godine koje provodiš u Srbiji da se angažuješ negde u tom poslovnom smislu? Teško, zato što sam morao da biram između onoga što volim i ono što život nama nužno. Ali odakle novci za putovanje? Novci, sve što zaradim i gde, ja potrošim na putovanje. I to je jedan krug u koji ja ulazim, odem negde da nešto zaradim, što zaradim ja potrošim na putovanje i ja prosto tako sad živim. Ja sam kao jedan nomad koji je, ja sam juče stigao iz Novog Pazara,
pre 5 dana sam bio negde isto po Srbiji centralnoj, prosto se ne smirujem. Trudim se da spojim lepo i korisno, da na neki način i zaradim i odem da putujem. Mislim da od putovanja nema lepše stvari na svetu. Ja se slažem. Dakle, to su neki povremeni, honorarni poslovi kojim se... Tako je, radio sam u hotelu noćne smene da bih danju mogao da studiram, tako sam završio studije, pa onda novac koji skupim sam trošio na putovanja i... A da li ima prilike da na nekom od putovanja, ukoliko se duže zadržiš, možda isto uradiš neki honorarni posao i tako dođeš do novca? To ulazim u sfere ilegalnog, to je onda zakon i te države to ne priznaju, tako da je to veoma teško. Osnovni akcenat mi je ovde kod nas u Srbiji. Posetio si, slušajte ovo, dragi gledalci, sobu hotela u Njujorku u kojoj je živeo slavni Nikola Tesla. Bio na fjordovima u Norveškoj, to mi je želja, moram da ti kažem. Plivao s fokama u Atlantskom okeanu, bio na ivici Litice u Irskoj, doživeo Uskrs u Jerusalimu. I dodajte Royal Albert Hall pre mesec dana što sam bio na koncertu u Londonu, gde je Adele, ona imala spektakularan koncert. Pio sam na Bini Royal Albert Halla. Tako da, samo putujte, samo idite, doživljavajte, nemojte jednog dana da se kajete za stvari koje niste uradili. Bolje da se kajamo za stvari koje smo uradili, nego za stvari koje nismo. Znate šta, ja se skoro slažem s vama, ali kako ćemo, ako neko radi jedan posao, često neko ima dva posla, kako da se nađe to vreme? Nemojte da spavate, putujte, živite, upoznajte se, volite se, prosto samo pozitivu i poznajte nove ljude, stičite nova iskustva. Evo, sad imamo priliku za tako nešto, s obzirom da ove godine zaista lepo što se praznici spajaju, prvomajski i uskršnji, i onda, eto, mnogi ljudi su povezali čak i ova dva dana, danas je ponedeljak, sutra, utorak, i onda to sve kad povežete, to je nekih više od 10 dana, odnosno 10 dana. Idealno za jedan ozbiljan put. Jeste. Ok, za one koji su ostali sada i gledaju nas iz topline svog doma i koji možda još ništa naročito nisu isplanirali, šta predlažete da je u Srbiji ili u regionu nešto što je, da kažemo, relativno jednostavno za organizaciju u poslednji čas? Naša Srbija je jedna predivna država. Mi imamo toliko stvari da ponudimo u zavisnosti od kog se regiona nalazimo. Sada je možda kasno za neka malo dalje putovanje, pre svega jer su letovi skupi, hoteli su bukirani, ali što se Srbije tiče, verujte, gde god da krenete, postoji regioni Srbije koji su... Mi susrećemo se sa jednom činjenicom, to je da mi slabo znamo našu državu. Da smo krenuli da obilazimo svete, prvo da nismo videli našu državu. Verujte, od istoka do zapada, od severa do juga, prekrasne države. Ja sam se prošli vikend bio sam na Gvozdačkim planinama, koje su predivne, nalaze se na zapadu naše države. Sa desne strane posmatrate meandre Drine i gledate Bosnu, sa leve strane je venac Valjevskih planina. Predivno, to su vrhovi svi preko 1000 metara. Eto, to bi mogla biti preporuka. Da, mislim, to govorimo o nekom planinarenju, ali što se tiče piknika, to su Kosmaj, Divčibare, sjajni Zlatibor, Tara, Zlatar, u zavisnosti od regiona, za Beograđane to je Avala predivna, zašto da ne? Vojvođani imaju divnu Frušku goru, Vršačke planine, to su neke destinacije, zašto da ne pored obala nekih jezera i slično? I šta da ponesemo u tom svom ranč? Ma ponesite lepo raspoloženje. Mi se opteretimo tim stvarima šta da ponesemo, koliko stvari da spakujemo, koliko garderobe da promijemo. To ništa nije važno. Jednog dana se ničega od toga nećemo sećati. Stvari će se baciti, hrana će otići, piće će se popiti, ostaju uspomene. I toga se samo sećamo. Nije bitno čime idemo, idite autobusom ako nemate čime. Nije bitno s kim idemo, idite sami. Samo idite. Jel vi putujete inače sami? Ma s kime god. Ako ja idem uvek sam, ako negde poželim da odem, ja odem. Ukoliko mi se neko pridruži, sjajno, ali ne patim od toga da idem u društvo ili da ne idem. I da završimo sa onom tvojom rečenicom koja mi se posebno dopala iz jednog tog intervjua. Onaj ko ode negde, a nema gde da se vrati, nije putnik, nego izbeglica, zato se uvek vraćaš, naravno, u našu lepu Srbiju. U našu lepu Srbiju i moje lepo Valjevo. Divno, hvala puno, želim ti mnogo lepih putovanja do kraja ove godine, pa se vidimo u nekom trenutku da nam preneseš utiske i samo nam reci za kraj koje je sledeće putovanje. Za 9 dana idem u Tursku, iz Turske letim za Ameriku, iz Amerike idem za Kanadu i tako dalje i tako dalje. Svaka čast. Hvala vam puno.